Zamisli da letiš ti, trkaš se, putuješ, da li to želiš? Charlie? O, Zamisli da ploviš ti, svemir je tvoj, u džungli si, da li to želiš? neverovatno. Charlie me da jeste tvoj prijatelj, on je tvoja mašta, nek sad vode te, drug je to naš, Charlie me da baš, budi njegov prijatelj, drug je to naš, Charlie me da baš, budi njegov prijatelj. Charlie ide na pecanje. Jesi li tu, Medo, Charlie? Gde je on? Pomoći ćete mi da ga dozovem? Spremni? Jesi li tu, Medo, Charlie? To izgleda kao udica za pecanje. Ali ovde nema riba. To je midž. Neko je upecao midža. Ah, to si ti, Charlie. Pecaš u svojoj kutiji za igračke. Kladim se da je midž iznenađen. Šta još možeš da upecaš? Uhvatio si belarinu. Patiku. A sada i teniski